Novom Pazaru toku je sanacija štete na gradskim ulicama posle zimskog perioda. Počelo se od čišćenja kišne kanalizacije, a u toku je i zamena slivničkih rešetki po prijavi građana. Videli smo da ove zime nije bilo izlivanje vode ni na jednom pedlju u Pazaru. Svuda je bilo kako treba. Sada radimo prolično čišćenje, a usput radimo i rešetke koje nedostaju na slivnicima, pa bi ovim putem pozvao naše sugrađane da se jave na broj telefona 020313154, da bi mogli da znamo tačno gde je i da dođemo da popravimo i da postavimo novi slivnik. Mi te slivnike sada varimo sami jer su nam preskupi u nabavi. Oni koštaju negde oko 150 evra i sa postavljanjem znači nekih 200 evra. Ja sam o tome već dva puta govorio i ovim putem bih hteo da se zahvalim otkupljivačima, ali i našim sugrađanima koji su u manjem obimu odnosili te slivničke rešetke i verujte mi da je sada mnogo bolja situacija nego što je bilo.